Da li je Marin Horvat dio Iluminata? Saznajmo. Ime Marin ima 5 slova, a prezime Horvat 6 slova. 5 plus 6 jednako je 11. Marin je rođen 1997. godine. 1997 plus 11 jednako je 2008. Marin je 2008. išao u 4. razred. Marin je u 4. razredu dobio 1 iz matematike. Matematika ima 10 slova, kao i kebab. Marin ne voli kebab jer je alergičan na kikiriki. Kikiriki je na popustu u Konzumu. Konzum je osnovan 1970. 1970. ima 4 brojke, kao i 1997. godina u kojoj je Marin rođen. Marin Horvat je dio Iluminata, potvrđeno. I upravo sam izgubio 15 minuta da napravim ovaj video.